Dobar dan, dragi gledalci. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Divan Show. Pesma koju čujete na početku, čini mi se da se dalje osjeća ta predevrovizijska i evrovizijska atmosfera i želimo da naš predstavnik koji nas bude predstavljao da, ako ništa drugo, prođe makar kao konstrakta. Peto mesto u finalu, pa i više nego dovoljno. A ono što želim je kada je ova emisija u pitanju, da i dalje nastavimo sa istim rejtinzima i da dobijamo vašu povratnu reakciju kao i do sada, jer to pokazuje samo da vam je sve ovo što radimo zanimljivo, a mi ćemo se u nastavku potruditi da budemo što bolji, ako je to ikako moguće. Ako je suditi po mojim današnjim gostima, pa verujem da ćemo ponovo iznova opravdati vaše očekivanja i vaše poverenje. Moja prva današnja gošća, Ksenija Knežević. Opet da se paziš, još sam tu gavarala, nema ko da gleda, dođem. Dobar dan! Da, pade mi na sve mi pade. To je dobro. Dobrodošla. Inako ne znam što sam ih stavila na glavu, ali kao ajde tu. Tako, deo, dobrodošla. Hvala, bolje te našla. Konačno, imaćeš ti problem s tim naočima, ali nema veze. Da, sama sam napravila frizuricu. Lepa, vidi se da si je sama napravila. Da. Sve sama? Pa da. I smršala sama, i srećna sama. Jesam srećna, nisam sama, ali sam srećna. Zahvaljujući sebi. Da. Vaš izabrani life coach. Šta ima? Nova pesma, čujem je. Evo, ima nova pesma, zato sam i došla malo da kao ispromovišem. Da. I onako čujem da se vrti pesma, da se ljudima sviđa. I ko nas, tako da vidiš. Mi je baš, pa da, dešao tako da mi je baš drago. I meni je baš drago da si tu, moj gost danas i da ćemo se družiti. E, takođe. Izvoli, smesti Hvala. Se, slobodno. E, a drugu današnju gošću, pa boga mi je jurili, jedva ujurili, radi onoliko. Punom parom radi od prošlog gostovanja u emisiji Divan Show ne daje se je postala onako bitna, nego je postala zvezdetina. Mlada, uspešna i nama jako uvek draga i dobrodošla Barbara Bobak. Kakva najava! Svaki put sve bolje i bolje. Da, jel napredujemo? Dobro ti meni došla. Bolje vas našla. Jel može ulazak uz Barbarizan? Može. Može sve. Jako volim vaše kamere, vidim se na onom monitoru, tako mi to lepo mi ovde. Svi smo tako lepi ovde kad dođem. Da ti otkrijem jednu malu tajnicu. Imaš filter. Stojiš malo ovamo, da budeš na tepihu, da te ovako ovo svetlo gađa i da budeš još, da budem još lepo. Moguće, da. Šta ima sam što radiš, ne znam koliko dana, nedeljno? Pa ništa, spremam drugi deo albuma i radim i to je sve. Drugi deo albuma? Dosadno, poprilično. Radi se, sve se radi. Ne, koliko radiš na deo? Pa sad sam smanjila sa 4-5 sam smanjila na 2-3. Tako da, biće dobro, valjda biće. Jel tačno ono što su mi rekli kolege odmah da te pitam na početku, da apsolutno ne radiš privatno veselje? Sada trenutno, da. Za sada još neko vreme, da. To je stav. Nemam kad, čoveče, znači radim te klubove, a i nije to. Mislim da postoje mnoje kolege koje mnogo bolje to rade od mene, ja sam to njima prepustila. Dobro, svaki čast. Zahvaljujem što ste u emisiji i nadam se da društvu odgovaram. Apsolutno, da. U to ime slobodno priključite se mladoj dami na mom divanu. A kao pravi džentlmen, ostavio sam drugog džentlmena za kraj, vrlo popularan, vrlo aktuelan ovih dana, ovih nedelja, bio je 90-ih, pa se onda posvetio radu, muzici za druge izvođače, onda sad dominira u nekom drugom polju. Moj današnji gost, Husa. Zdravo i dobrodošao. Bolje te našao, izvini. Ne, neće on odmah da uđe pri najavi, nego hoće malo da uživa u svojoj pesmi. Jel dobar kadar, sviđa nam se. Husa provjeravao malo pre da vidi kadar, da li to je. Dobro, treba. Si mi dobar? Pa super. Jel stižeš od silnih premijera, pojavljivanja svuda da odmoriš, da živiš, da dišeš malo? Ne stižem. Ne stižeš? Ne. Ali dobro, se odvikao malo od toga? Pa jesam, ali dobro sam se psihički spremio, znao sam da će biti ovakav atak i onda evo, još uvijek izdržavam, guram. Zapravo činim to sa velikom ljubavlju i prema publici, jer zapravo sve ovo što smo radili godinu dana, mi smo i radili za publiku, nismo radili samo za nas. Dobro, što ste rekao, ali i o filmu i generalno o svim stvarima koje se tiču tebe pričamo u nastavku emisije. Izvoli, smesti se i krećemo sa emisijom. Ističe da u životu više nikada ne bi bila sa pevačem, ali zato sa pevačicom možda i bi. Ne zanimaju me muškarci. Lepo sam rekao. Znači, ljudi mi sad pišu poruke koje ti trebaju, pane. Stvarno ti pišu? Nije loša poruka. Ozbiljno. Omega Joca Stefanović, omega Joca Stefanović. Zoruka Joca Stefanović.
Dragi moji gosti, kako ste mi zvaniče, ovako dobar dan, dobrodošli u Divan Show. Ue. Divan Show, baš ti je divno, da. Divno smo mi ovde kod tebe. Ćemo da krenemo u smeru... Kazajna sat. U smeru vaš mašine. U smeru vaš mašine. Ajde. Ajde da krenemo od nekog koji izbacio jednu pesmu. Neka bude to merilo. Ja. Ksenija... Molim. Kako si? Jel si rekla zadovoljna? Sam ti da sam sad dobro. Sad koristim priliku dok sam dobro da ono gostujem, da me vide malo ljudi, da snimim po nešto i tako. Mm-hmm. Ko zna dok li ću biti dobro. Jo, Bože, a duša moja. A da. Mislim da sam sad već naučila ono sa sobom, tako da... Mm-hmm. Tako da kad si dobro mi te vidimo, kad nisi dobro mi te ne vidimo, tako. Huso, tebe gledamo, brate mili, svaki dan u svakom gradu, u svakom bioskopu. Pa da, dobro, ne gledate samo mene, gledate ovo što smo napravili, Bogu hvala. Skroman naš gost danas, pa tebe pa gledamo. Ja danas, ja sam inače skroman, ovaj, zaista, šta sad. Kako se dobro sam uradio posao, yes. Mislim, po reakcijama publike, čak i filmske kritike, ono, baš sam zadovoljan, ali ovaj, moram da ti priznam da sam se jako dobro spremao za sve to i da sam... Eto, neskromno rečeno i očekivao da budu dobre reakcije. Jer si imao nečiju pomoć u smislu vežbe tih od profesionalnih glumaca, na to mislim? Pa imao sam u teretani jednog fitness trenera. Zezam se, možda imaš vežbanje, dobro. Misliš na ovo glumački? Da, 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 da. Ivan Jeftović, naš divan glumac, ovaj, on je inače iz... porodice glumaca i njegov otac i on ovaj, drže zapravo škole za glumu. Mm-hmm. Tako da on je učestvovao u projektu, on nam je u filmu igra Duketa, tog ovaj, glavnog šibicara na Doćulu. Ovaj, sa Ivanom sam imao par proba i pomogao mi je, ne mogu da kažem da nije. Pomogao mi je, usmerio mi je na neke ovako zadatke ono, koje me čekaju. Zapravo on me tu i upoznavao sa setom i kako to sve na setu deluje. Spremao me na to da budem strpljiv, zato što ono, biti glumac to znači čovjek koji čeka. Ono. To sam tek na setu zaista video i mogu da kažem da mi to nije baš bilo prijatno. Zato što, eto, ja sam ono, ceo život u muzici i na estradi i mi u principu ne čekamo toliko. Ovo, dođeš na set, brate, šminka, kostim i onda 5 sati prođe da bi ušao ono, u kadar, nije ti više do života. No. Ali sam se brzo adaptirao na sve lepe i te neke teške stvari. Jel ćeš da nam otkriješ, jel snima nastavak filma, će ga biti? Pa ne mogu ja to ti otkrijem, to može produkcija da ti otkrije ili ne znam. Ovako ili, nam kaže. U krajnjem slučaju Telekom koji stoji iza ovog filma, ne znam. Dobro, ali kažeš nam, čuo sam u prolazu da hoće. Pa pazi, ljudi govore, ljudi, znaš. Pa ljudi bi voleli. Pa, ljudi bi voleli, da svi laju, karavani prolaze. Da. Mislim, kao reditelj Nemanja Ćeranić je po meni jasno stavio tačku na novu priču. Mm-hmm. Ovaj, a sad svakako ta tačka može vremenom da postane i zaraz. Ovo si dobro rekao. Barbara, li si gledala film? Naravno da sam gledala. Aha. I baš sam pričala sa njim, baš sam ga ovaj, ishvalila kako je maestralno je odigrao. I, ovaj, i baš mi onako... Nekako, mislim, ne znam, meni, što se mene tiče, ja bih voljela nastavak zato što mi se gleda još. Aha. Ali realno ispričana je cijela priča, tako da... Ovaj, da, ovo bi bio možda nastavak karijera, da, porodica... Da, malo bling, da, malo yes. Ovi se strade i toga, bilo bi zabavno. Pa dobro, možda će da me kritikuje ovaj produkcija, ali svakako ćete gledati još, zato što ovaj, imat ćemo... Pa znamo da će biti serija. Tako je, imat ćemo seriju. Mislim, ovaj, za razliku od... Mislim, sada je trend ono, posljednjih godina kod nas da se radi film i da se radi serija. Ovaj, ono što je na ovom projektu izbegnuto je da film deluje kao trailer za seriju. Aha. Zato što smo imali, ovaj, imali smo posebno scenarijo za film, posebno proširene scenarijo za seriju. Tako da je, ove, ja sam jako zadovoljan samim filmom, jer sam se plašio da ne deluje kao ono iscepkano nešto ove serije. Tako da ima sam svog, ubeđen ima celinu, da će ljudi voleti ovaj, kada bude došlo vreme, voleći da pogledaju tu seriju, zato što će onda imati jednostavno širu sliku na zaista puno likova koje prikazujemo u filmu, jer ovo nije standardan film kao o Džeju Ramadanovskom, nego ovo je zapravo put...
jednog romskog dečaka, Džeja, koji dolazi do te svoje zvezde, Džeja Ramadanovskog pevača koga smo mi uz karijeru upoznali. Znači, to je ideja. Sad na tom putu, naravno, videli smo, on je imao tu puno ljudi, napravili smo tu neku paralelu između njega i njegovog brata Isalera Džambe, koji je zaista bio kralj na Dorćolu, ali s one strane neke margine zakona. Dobro, reakcije su super i gledat će se taj film još i ja verujem da će se desiti i nastavak, baš kao što će se desiti i nastavak albuma Barbare Bobak, nastavak albuma, u narodu poznat kao drugi deo. Da, to je to smo novu foru smo prosuli, pošto je ljudima je sad, znaš, zbog društvenih mreža i zbog svega jako je smanjen obim pažnje. Aha. I onda smo mi onako, prvo što iskreno, ajde, malo je do toga što nisam imala vremena da snimim sve odjednom. A drugo što je mnogo se bolje pokazalo, mnogo su bolje pesme prošle ovako, jer kada imaš već 8 pesme, ljudima posle četvrte već dosadi da slušaju i onda neke pesme ne dobiju dovoljnu pažnju, tako da evo sad pola, pa za mesec, dva još pola i eto. Dva slatka, kratka snimka. Ajde krenemo od drugog, jel vidiš da smo danas fini? Da, jako. Krećemo od drugog, to je naše druženje letos u Crnoj Gori kada smo snimali i kada sam neke razne anketice radio s tobom, izdominirala si ovo, si umeđu vremenu čula koliko šta košta, ali ti dalje drži ovaj stav, ne zanima me. Ali viš da inflacija je, čoveče, stalno se nešto menjaju se neke cene. Pa mislim, slabo ja imam vremena iskreno da kupujem namirnice i da kuvam. Tako da ne znam na pamet. Znam da mi za jedan put u maksi, kada hoću da napunim frižider i to, treba mi nekih od 10 do 15 hiljada dinara da kao napunim, da sam mirna neko vreme. Mislim, za tim namirnicama koje ja konzumiram. A da ja ne jedem puno, ja jedem baš malo. I ne stignem, ne kupujem mnogo, zato što nakupujem i onda to ostavim u frižideru, odem da radim i pokvari mi se sve. Ekosistem mi se napravi u frižideru i onda izbegavam da pretrpavam frižider. Pa dobro, pa šta? Ali da, pa ja sam realno, šta da radim? A prvo je cover. Da, to je sa kolegom iz Novog Sada, imali smo to još dok nije ništa bilo ovako vezano za estradu i to snimali smo, tako eto, ostala nam je navika ta iz korone, pa smo tako eto, zezali smo se, snimali, on se okušavao u poslu producenta i toga svega, tako da eto, ja sam bila tu da uskočim da pomognem i snimali smo tako neke kaverčiće, neki su i dalje na YouTube-u, neki ne postoje, skinuti su zbog prava, što zbog raznih nekih stvari, ali eto, da, to su bila neka onako malo bezbrižnija vremena u mojoj ovako širokoj i velikoj karijeri. Karijeri, da. Jel bi voljela iskreno da se vratiš u taj period? Ne. Ne, mnogo bilo dosadno. Sad mi je zabavno, sad mi je bolje. Jel sad živiš ono što si možda sanjala ili želela u tom periodu? Pa, ne znam, nisam ja baš sanjala iskreno sve ove neke. Ja sam gledala sve te neke pevačice i glumice po televizijama. Ja nisam imala pojma da to ovako funkcioniše, da to u stvari nije ni malo. Sad kao ja sam došla, ja sam lepa, nego tu imaš, znaš i sam koliko je pripreme ima i svega. Pa nekad ti se spava, nekad si gladan, nekad ti nije baš do toga da se ti sad smeješ i da budeš interesantan, nekad jeste. A ljudi sve ti gledaju pa sve zamiraju, tako da... Ja sam priželjkivala da pevam, da se bavim pevanjem i da to tako imam neke ljude koji me slušaju. Sve ovo, mislim, što je došlo, naravno super, ja sam prezahvalna, ali nisam baš do tih detalja išla da sam kao sve baš sanjala. Ksenija, da vidimo šta smo sad izdvojili kada si ti u pitanju. O Bože, šta li si? Slatko. Dobro, slatko. Slatko. Prvo ispitno pitanje, je li sećaš pesma koju si pevala sa Sevdah Babyjem? Sa Sevdah Babyjem, da. Naravno, sećam, to je bila... Obrada pesme, mislim, obrada ko potpuno drugačije zvuči od pesme Ti samo budi dovoljno daleko. Pa da, to ti kažem, samo je to naziv je taj i kao uzeli smo i delove teksta. Ali to je meni tad bilo toliko uzbudljivo jer ja sam bila fan Sevdah Babyja i njegovih obrada. I onako mi je bilo to onako funky, nešto što sam ja u tom momentu želela. Mislim, zapravo ja to i dalje želim. Ali sam nešto zapela bila u komercijali, ali eto sad se možda malo vraćam čak u taj fazon od ranije. Tako da mi se baš sviđa što si ovo pustio. Pa ja znam, zato sam pustio, a ovo prvo je tvoje prvo Euroviziju zapravo. Da, ovo prvo je. Da, bila sam jednom na Euroviziji i hvala Bogu što tad nisam prošla. Što?
Imala sam svoju prvu grupu, ne znam da li si to nekad ispratio. Pratim ja. Skies. Koje je to godine bilo? Sa Angelinom. Ja ne znam, to je bilo pre mnogo ovog. Ja sam imala 16 godina tad. Ako sad imam 28, koliko je to? Pa kaži. 12. Predaleko. Da. A koliko tata ima godina? I to nas je tata prijavio. Koliko moj tata ima godina? Ne znam, nema me sad, on nije... Ja sad ću nešto lupim. 67. 67. Je godiš. 67. Znači, znam što je rekao, brimo četak. Barbara mi je rekla da ima 63, ja znam da čovjek nije napunio te godine. Ti si mi rekao 57. 57. Ja sam razumela da je 50. Ja sam rekla 55. Molim vas, nek neko ko zna matematiku, nam sad pomogli, ispaćemo svi retardirani. Znači, na 67 dodaš 50 je 2017 i dodaš još 7 je 24. Znači, ima tvoj tata 57 godina, sram te bilo. Nema 57. Možda nije napunio tu sedmu, ima 56 pa ove godine. Prihvatim, to nije isto. U kom mesecu je rođen? On je rođen u decembru. Šš, znaš koliko ima do 57? Ko? 10 meseci još. Ali ove godine... To je strašan broj sa što ima 57. Pa nemam pojma, nekako... Izvinjavam se, ne znam, nekako to mi sve... Ja se izvinjavam gospodinu Knezu što sam mu dodala 10 godina. Ne znam, mene te godine i to sve plaši. Nisu pevačice. Da. Nisu ove tematičarke. Da, nemojte da zameriti, molim vas. Ali eto, sad me malo to kao... Zapravo nisam ni razmišljala koliko on čovek ima godine. Lete godine, srećno. Lete godine, da. Lete godine, da. Sad mi kaže i Husa da me zna od kad sam bila mala i to oni su bili ta generacija. I to ja sam se zapitala koliko čovek ima godina. I eto, malo mi je strašno zvučalo. Dalje. Idemo dalje. Huso, e, kad ti u pitanju ova rubrika dobija smisao, se zaista vraćamo 30 godinu nazad. Nećeš valjda. Hoću. Ajde, puce. Koja muzika! Prvi video koji smo videli tad je Ksenija rođena, pa ti vidi. Pa jeste, da. Meni to kod je bilo juče. Je li tako? Pa da. Ali ovako sigurno gledaš snimke ili te ne možda taguju na društvenim mrežama? Pa gledamo ovako kad mi neko pusti, inače. A ti lepo? Do duše imam čerkicu Hanu, sad ona ima 2 godine i 3 meseca. I pre jedno 3 meseca baš je ono insistirala na opsesiji, pa se vrtela opsija ono 100 puta dnevno, ono, ovo, bola me glava od toga. Ali kad vidiš snimke te iz 90-ih, kao su baš ono hara, ali je ti lepo? Pa misliš šta, generalno bio sam tu super tinejdžer, ono, što je meni bitno je da, ja sam sve to komponovao i pisao. A sad kad pustimo posle 30 godina, drago mi je što, eto, što još uvek ima ljudi koji vole tu muziku, zaista, koji slušaju to. Tako da, ono, ostavio sam traga i tu. Jesi, jesi, pa to su ove vesele 90-te non-stop. Ja slušam i dalje. Isto, ja volim ovo. Pa vidiš koliko nas je, 3 od 3, čoveče. Pa da, dobro, ja sam tu, ne znam za Kneza. Mislim da i on je isto iz kompozitorske porodice. Ali većinom, ne znam... Retki su ljudi koji su zaista tu bili kant-autori te muzike u Srbiji. Ja sam se trudio to budem, pevao sam to što pišem, što osjećam, bio sam, eto, šta znam, simpatičan mladić. Yes. Sada idemo na igru koja se zove Dezinformacije. Barbara, znaš, kolegama prosledi palice i ja ću za svakog od vas da čitam neke podatke koji su ili istina ili laž. Dobro. Krenut ću prvo da vam čitam o Barbari neke informacije. Ukoliko mislite da je to istina što sam ja pročitao o njoj, vi pokažete Smajlića. Dobro. Ako mislite da nije tačno, pokažete Tužnića. Tužnić. Može? Može. Odrekla se nasledstva očeve firme. Da li je to informacija ili dezinformacija? Husa kaže ne, Ksenija kaže ne. Vi to mislite ili znate? Pa otkud znam? Pa to je fora. Tako mi došlo. Tako vam došlo. Barbara? Pa ti kažeš, pa jesi. Jesam, da. Zaborila sam kako si igrao, jesam, da. Da, otac mi ima transportnu firmu, pa sam ja trebala to da radim. Međutim, otišla sam u pevaljke, šta da radim? Odela sama da zarađuje. Birala srcem, što je. Nije ponosna na svoje učešće u Zvezdama Granda. Ksenija kaže ne. Kusa kaže da. Misliš šta znaš? Nemam pojma. Kusa je u pravu. Nisam ponosna. Nisam ponosna. Izblamirala sam se. Pa dobro, da, da, dosta pevača tako na početku možda svoje karijere to se saplete, ali to je upravo se dešava iz te neke velike želje da se pokažu i dokažu. Ističe da u životu više nikada ne bi bila sa pevačem, ali zato sa pevačicom možda i bi. Informacija ili dezinformacija?
Ksenija kaže ne. Usa kaže da. Koji deo? Oba dela ili baš ovo? Ništa. Pa ne, možda je si rekla da neće s pevačem i šta bude to, mislim, tako i treba. Ali ne, nisam nigde čula, neću sad ja to, otkud znam. Pa mi se igramo, ovo je kao igrici, mi se šalimo. Pa to je, pa ja sam odgovorila. Jesi, Kusa kaže da, Barbara kaže... Pa ja ne znam šta sam, mislim da nisam rekla za pevače, a nisam ni to rekla. Ja sam rekla da ne gledam ljude kroz posao, ali da mi sad ne postoji niko ko mi je simpatičan. A ovaj, da ima pevačica koje su mi atraktivne, nisam rekao da bi bila s pevačicom. A sa pevačem, ako bi se pojavio atraktivan? Pa ne kažem ti za sad, ovaj... Niko ti nije atraktivan. Nemaš vremena za to stvari. Ne zanimaju me muškarci. Lepo sam rekao. Ja sam bila u pravu. Lepo Kusa, ne Kusa je bio u pravu. Kako? Da. Ne zanimaju... Da. Iako je na udaru jami zbog izvođenja njenih pesama, Barbara je rešena da uradi kavere svih najvećih hitova ove pevačice. Od jami? Kusa kaže ne, Ksenija konačno kaže da i pogrešila. Da. Jel si završila ta priča? Koja? Ali zapravo to oko jami, ali zapravo ona je baš u divanu bila, ali ona nije tebe imenovala. Zapravo... Pa dobro, onda ako me nije imenovala, nemam onda što da pričam. Tako i da dajemo prostora i reklamu više. Ali generalno su pevači koji isto kažu da ne bi trebalo kaveri, ali... Pa ne kažu. Kad oni napišu pesme i kad budu njihove pesme, one se sigurno neće pevati i obrađivati, tako da nek se ne sekiraju. Kažu je da je seljanka jer smrdi na luk. Njoj kažu. Ksenija kaže ne, Husa kaže ne, a Barbara kaže da. Je li imaš omiljeni? Šta? Luk. Beli. Beli? Beli, da. Mislim, ja beli luk konzumiram baš svakodnevno. Čak donosi na nastupe. Da, počeli su da mi donose na nastupe. Ne znam više šta ću sa lukom. Jedan čovjek mi je donao venac belog luka ovako veliki. I dalje ga nisam potrošila. Htjela sam da snimam kao kako koristim taj luk u kuvanju. Ali on počeo da me mrzi. I šta radi taj luk? Si ga dala nekom? Ma ne koristim ja njegovu. Što je krenula manija non-stop, sa ti kače su čak na Instagramu non-stop da ti donose. Da, donosili su mi tartufe, donosi tako da stalo neke kulinarske tako stvari. Da, donosite mi tartufe, nestaje luka imam. Luka obustavi sad tartufima. Da, pa mislim, ja to volim, jako meni to nije smrad. Recimo, meni kad neko priđe i kad se ono osveti na luk, meni proradi apetit, ja budem gladna. Tako da, to mi moji tata, mama i tako prijatelji, moja drugarica nabrija Nikolina i tako, oni su, ajde seljanka, opet sjela luka. A ja ne vidim ništa lošo u tome. Bolje da se osvetim na luk nego da se osvetim na pokvarene zube ili tako nešto. Tako da, eto, ja se osvetim na luk i na parfem. Molim lepo. Hvala. Sad idemo pitanja za Kseniju. Ti na kraju, a vas dvoje odgovorite prvi. Nakon raspada grupe Hurricane, Ksenija kaže da ništa ne zarađuje i da nema šta da jede. Kolege te brane i kažu da to nije tačno. Oni to misle. Da je meni ne, ja dok ovo vidim, Bože, šta je sa mnom danas? I ne možeš da odgovoriš, da. Ovaj, ne, to sam isto ja videla. Znači, ljudi mi sad pišu poruke koje ti trebaju, pane. Stvarno ti pišu? Nije loša poruka. Ozbiljno, ozbiljno, da. Kaži malo. Mislim, nije da mi je izvor prihoda samo muzika, tako da dobro je. Zbilja? Ovo je zbilja. Čime se još baviš? Da, pa radi mi neke ovako kampanje i reklame i tako za sve brendove. Instagram. Tako, imam i imam svoje neke pare, kao šta. A ljudi su to skontali kao... Bukvalno. Pitali su, uvek pitaju to isto pitanje, a to je da li zarađujete više sad kad ste solo ili kad ste bila u projektu. Ja sam samo rekla, ma ništa sad ne zarađujem, jer trenutno sam u toj pauzi i ne nastupam. Dok se lepo ne sastavi. Tako da Barbara može deo luka da prosledi. Može slobodno. Ako ti treba, luka imam. Nije naučila da sprema paprikaš i sarme, jer se, kako kaže, još uvek nije udala. Kad se bude udala, naučit će. Husa kaže da je to istina. Barbara kaže da to nije istina, jer Ksenija zna to da sprema. Ovo sam dodao. Nemam pojma. Ništa. Ne, ali dobro, verovatno, mislim, sad svi možemo da budemo i kuvar i ovo i ono. Mislim, gledaš samo lepo recept. Ali znaš nešto da spremiš u životu? Pa znam. Kad mi treba to, znači kad sam ja na dijetama i ostalo, sad pratim sve te neke zdrave recepte i stvarno mi okej mi ide.
A zdravo, šta, bariš povrće i to bi bilo to? Letina, salatice, imam izdave neke palačinke, neke kolače, to kad me baš ono uhvati. I stvarno mi ok ide. Kad mi bude trebao paprikaš i to i to ću. Ovo nisi ni ti poverovala, ali dobro. Ksenije je simpatija, u mladosti bio njen kolega, pevač i oca Stefanović. Barbara zna da je to tačno. Husa se priseća. Husa kaže da to nije tačno i Barbara kaže da je oca svima bio simpatija. Jel ti bio simpatija? I oca mi je bio sladak, da, sećam se. Znači, ja sam baš ranije pratila Zvezde Granda. I tu sam zapazila i oca, baš sam bila klink. I mnogo mi je bio sladak. Jeste sladak. I tebi je bio sladak kad su bila baš mala. Oca je svima bio simpatija. Prvo Milan Stanković, jeste. On je isto, vas dvojite, znači ne menjate se godinama. Milan Stanković je bio, bio je Joca. Ko se tu još vrtao? Kapor je isto bio svima simpatija. Jednom delu devojčica Dušan Svilar. Nije mi nikad Dušan. Možda mi Nemanja Stevanović je bio simpatičan. Da, da, Nemanja Stefanović je bio onako frajer, da. Ne znam, sad ne mogu još da se setim, ali eto, Joca mi je bio, da. To su mi još napravili blam u emisiji, jedno je dečko došao i oni njemu pričaju. To je ako sedim to pa da. Ali eto, da, istina. Ali to kad si bila mala. Ja sam išla, izvini se što ti upadam, ja sam išla, kod njega sam snimala jednu od pesama. Ja sam njega tovala, znači, celo večer, ja tamo sve mi kao, oh my god, Joca Stefanović, oh my god, ja sam znači kao, joj, Joca Stefanović. Da, to je jako sam. Kako on reaguje na to? Ništa. Dobro, ajde bre, budalo. Ja mislim da se onako iz kurtoazije tu samo smeškao. Da, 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 mislim da mu je mega neprijatno. Da, meni je zabavno. Da. Pozdrav za Joca. Da, pozdrav za Joca. Ksenija je imala paprenu ponudu za reality format koji bi snimala sa ocem. Barbara kaže da, Husa kaže da, Ksenija kaže da. I šta se onda desilo? Pa ništa, ja nisam za te formate, iskreno. Ne volim. Eto, to je moje neko lično mišljenje. Ne gledam realitije i ne bih učestvovala uopšte u realitije. Ali ovo mi je nešto kao fazon Kardashian porod. Ne znam, to mi je sve krinđerica. Ne mogu majke mi. Kneževićevi. Da, baš bi to bi bilo stvarno, aj sad. Knez family. Kako se kaže knez na engleskom? Postoji za knez baš izraz? Lord. Lord. Mr. Knez. Knez family. Tako sebe zove na engleskom. Tako. Kako se zove? Mr. Knez. Ali uvek fenomeno. Ali se on nekad malo ljutne na tebe kada ga imitiraš? Ne. Kad priča engleski. Mi se svi ovako međusobno. Mislim, takva smo porodica. Ali stvarno još i reality na sve to baš bi bili ono sprdnja do kraja. Ne. Pa. Aha, kao molić. Ne. Idemo na Husu sad. Nakon uloge Jaya u filmu Nedelja, nada se Oscaru u Hollywoodu. Je li to tačno? Je li izjavio da se nada? Barbara kaže da se ne nada, Ksenija kaže da se ne nada, Husa kaže nada se... Da, izjavio sam, ali to je zezanje, dobro, mislim. Ali imaš pravo da se nadaš. Pa imam, pa svaki čovjek ima pravo da se nada svemu. Mislim, šalo na stranu, ja sam to izjavio u konceptu toga da nešto kao šta ti je san, pa sam ja rekao kao da dignem Oscar u Hollywoodu i kaže mama, ovdje je tvoj sin Husein Alijević. Mislim, bila je... Dosta toga sam se šalio, pa... Pa što ljudi skapiraju? Kako ljudi, da, kako ljudi to skapiraju. Ali što da ne, mislim, bilo bi super, ekstra. Hvala Bogu, pa ja bih volio, samo za početak trebam da počnem da glumim. I da mi neko zapravo. Ja ti želim Oscara, nego zamislila da nisi to rekao. Om ne. Zvezo sam se. Baki Bifri se razočarao u Husu jer mu se on nije zahvalio zato što mu je sredio glavnu ulogu u ovom filmu. Ksenija kaže no, Barbara kaže no, Husa kaže... Ajde sad iskreno. E! Znam da je bio kod tebe. Jeste. Znam da su portali preneli nešto što je rekao kod tebe, nisam stigao da pogledam šta je rekao, ali sam video to, kako se zove, i odmah sam ga nazvao. Poenta priče nije ništa nešto sad senzacionalna. Zapravo, gospodin Boban Dedeć, filmski casting menadžer koji je preko 20 kusur godina radio
sa Kusturicom je među svojim statistima imao jednog momka iz Zemuna. On se zove Tefik i njega takođe imamo u našem filmu. On igra ulogu Alena koji se zakači sa Džambom. I zaista je bio, duga je potraga bila za Džejom, za ovaj projekat. I onda Boban je nazvao Tefika, pitao ga je, pa Tefik, gde možemo da nađemo Džeja, bre, ne možemo nikako. I onda ga je Tefik uputio na mene. A igrom slučaja, Baki je njegov drugar, pošto je i Zemuna i Baki. Tako da je Baki saznao da i sigurno je Tefiku dao pozitivne impresije vezano za mene, da ja verovatno to mogu da odradim dobro. I poenta priče je da kada mi je Baki poslao poruku da će biti neki karata za premijeru, ja mu nisam odmah odgovorio. Što imaš naviku, realno. Da, zato što sam zaista želeo da u momentu kad mu odgovorim da je taj odgovor pozitivan. Zato što je, nažalost, Sava centar nije završen. Mislim da bi i Sava centar bio mali za koliko je bilo potražnje za tom premijernom projekcijom, koja se desila u Domu sindikata, ja ga zovem Domu sindikata, MTS dvorana, gde je sigurno 2000 ljudi bilo uskraćeno da bude na toj premijeri. I tako, onda Baki verovatno se malo naljutio kada je kod tebe pričao, zato što mu se nisam javio. Međutim, brzo mu je bilo jasno da je pogrešio sa ishitrenom reakcijom i ja sam, ni Bakio ni bilo kome drugome ne bi zamerio to. Jednostavno, to je svakome se desi da ishitreno odreaguje. Rešio sam, pošto Baki živi u Banja Luci, rešio sam mu dve karte u Banja Luci, pa smo se videli tamo i bilo je zaista dirljivo. Poenta je što je, poput mene i Baki, isto poznavao Džeja, tako da i kod njega su tu veoma pomešana osjećanja, jer drugar sa mnom tolke godine, drugar i s njim. Zaista nam je bilo divno u Banja Luci na toj premijernoj projekciji. Mogu da kažem, ovako javno, bravo za Banja Luku. Svuda su reakcije fenomenalne na film, ali u Banja Luci smo imali te stand-up ovacije koje su trajale gotovo 10 minuta, da jako nas je to pogodilo sve iz ekipe na tom poklanjanju. Bukvalno aplauz nije prestajao i eto, i Baki je bio svedok toga. Pa lepo. Da li je ovo informacija ili dezinformacija? Njegova supruga nije znala ko je on kad se upoznali, u smislu Beat Streeta i to da je facka. Ksenija kaže da to nije tačno, Barbara kaže da to nije tačno, Kusa kaže da je to tačno. Kako je mogla da ne zna? Koje godište? Pa ona je 95. godište, tačno 21 godinu je mlađa od mene i mi smo se slučajno upoznali u jednom klubu gde su momci iz mog tadašnjeg benda snimali neki spot. Ona je došla sa drugaricom koja je šminkirka i bukvalno kad smo se upoznali ona zaista nije znala ko sam ja. Pa evo mogu da kažem da je to jako bitno što smo uopšte ostvarili vezu, pa i brak i što danas imamo dete, zato što ja sam od 17. godine u show biznisu i zapravo, za razliku od mnogih kolega koji jednostavno, uvek sam se trudio da te neke obožavateljke ispoštujem i to sve, ali mi je to uvek bio neki moment da ne ulazim dublje u komunikaciju ili u bilo šta sa nekim ko me gleda kroz posao koji radim. Ovde se jednostavno pogodilo da ona nije znala ko sam. I tako, eto, vremenom smo došli do braka, imamo našu Hanu i meni je drago što je to bilo tako, verujem da... Da i njoj je drago. Pa jeste, ne znam da je drago. Pa čim ste u braku, jeste. Ona je to izjavila u nekoj emisiji i zaista je to bilo tako, čak... Ono što je specifično, interesantno i smešno je da u prvoj poruci koju mi je slala, ona me je nazvala sa Kuso. Kuso, kad bismo mogli da se vidimo, da ne znam, to je to šta smo pričali. Tako da je baš slatko. Ljubim te i volim te, Andreja. Hvala ti što postojiš u mom životu. Lepo. Lepo. Jel si mene? A što meni ovako? Dlaka. Dlaka. Beat Street, dlaka. Rakija.
Imali ste nadimak? Ja sam... Seranje? Aha. Da. Nemojte mi kupiti prosti, molim vas. Znači, toga ima. Da ne budemo, idemo emotivno previše, ali pa ću sada prepustim ovu novinarsku palicu ili voditeljsku vašim kolegama koje imaju za vas neka pitanja. Huso ili Kuso, krećemo od tebe, koleginica imala nešto da te pita. Veliki pozdrav za sve vaše goste u studiju i za tebe, Ivane. Ono što bih ja htela da pitam Husu je da li se radeći na filmu Nedelja inficirao glumom, je li ima sada potrebu da uđe u neki novi projekat? I šta je to što mu je najviše smetalo dok je snimao film? Je li se inficirao glumom? Ljubim i pozdravljam Natašu, ja je privatno obožavam i ja i Andreja obožavamo. Rekao sam i Barbari da i nju jako volimo. Seni, tebe. Seni, kaži tato volimo. Pa, pazi, inficirao sam se glumom, znam na šta je mislila, da li mi se dopada taj poziv kao poziv. Svakako mi se dopada onaj deo gde se snima. Ovo okolo je malo smaranje. Pričao sam o tome, to čekanje i to sve. Ja sam ceo život znao da u meni to postoji. Verujem da postoji i u Barbari i u Kseniji, zato što su jako bliske profesije o čime se mi bavimo generalno i to na filmu. Imali smo prilike da to vidimo... I kod Milice Pavlović u Pevačici. Lepa Brena je snimila 3 filma u kojima je fenomenalna. Tako da, jako su bliske profesije. Ja bih voleo da se ponovo nađem u nekom projektu, ali ne po svaku cenu. Pričam o tome da inače u životu sve što radim, da moram da osetim. Recimo, te reality programe nikad nisam osetio. Imao sam u nekim periodima života gde bukvalno ono je bila borba za egzistencijom, nisam znao kako ću kraj s krajem, a stizali su neki pozivi od nekih reality programa koji su nudili stvarno neke bezobrazne novce. Ja sam bio svestan da to nije za mene i da tu nemam šta da dam, tako da mi nikada nije novac bio imperativ za tako nešto. Ovde na filmu sam video sebe, pogotovo što se radilo o Dževeru Medanovskom. Bio sam svestan da će mi jako izazovno to biti, zato što sam pre 3 godine stajao na Dževoj sahrani pored njegove porodice. Jako me pogodilo to kada je otišao. Ali sam osjećao i neku svoju dužnost i odgovornost da odgovorim i svojim nekim talentima i između ostalog samom Dževu Ramadanovskom sa kojim sam krenuo 1992. godine, moj prvi nastup na velikom sajmu pre 30.000 ljudi sa njim. Dakle, on me je kao dete stavio pored sebe, viđali smo se za života puno puta i osjećao sam se, znao sam da... To što je javnost govorila kao niko drugi ne bi mogao ili gde njega nađoste pa on je kao stvarno za tu ulogu. Znao sam da to jeste tako i osjećao sam obavezu da to uradim najbolje što bude. Lepo i super je sve ispalo. Barbara, slušamo pitanje za tebe. Da li planiraš sa nekom poznatom osobom da snimeš duet? Naprimjer sa mnom, a mora da bude narodnjak. Možemo da ih razbijemo. Na keca. Kakva Ceca i Maja Berović. Pa ja i ti ćemo da razvalim. A što meni ovako? Pa lepo pitanje. Ljubav za Cecu, za Maju Berović, za Jelenu Karleušu, za Maju Nikolić, za sve moje koleginice. Ja sam poznata po tome da ja izuzetno uvek branim, poštujem i volim sve svoje kolege. Da odmah da tu stavim tačku. Što se tiče dueta, Maja Nikolić je ozbiljan vokal. Mislim, tu stoji ona jedna od najboljih pevačica naših prostora. Pa vidi, što da ne, ako bi se napravila dobra pesma, što da ne, ali mislim da bi ona čak i mene energijom onako pojela. Malo bi me sueta proradila, iskreno, Majo, nisi ti baš za svakoga. Ali hvala joj i hvala joj na narponu, što da ne. To bi bilo top, ja mislim. Ja već vidim taj spoj, meni je to bilo. To bi bio baš spoj, onako, niđe veze, ali top. Daj, Barbara, razmisli. Razmisli, da. Možda, koliko ti ima nastavak albuma, pesama, 4? Da je 4, to je 5? Pa ne znam, još uvek koliko ima. Razmisli. Mislim, na album neće duet ići sigurno,
Ali, da, vrlo, vrlo zanimljivo. Više nikad mi nije palo na pamet. Prvo da bi Maja Nikolić uopšte htela s nekim da snima duet, pogotovo sa mnom, ali počustovano sam. Mogli biste zajedno konkurišete za Eurosong. Ona ima sreće sa tim izborima, samo tako. Da. Pa dobro, snimila je duet ona sa Luisom, sa Tozovcem, tako da je ovo, izvini. Posle je Tozovce i Luisa tebi da nudi duet, gospođo, kompliment. Boga mi, da. Možda nemamo poklon da delimo, ali komplimente delimo. Tako. Ksenija, da vidimo ko je tebe pitao, Garice, moja draga, i šta? Da pitam Kseniju, pošto je vjerojatno pitanja preko glave o Hurricane grupi, da li će sa tatom da s njim i duet i tako dalje, ja bih želela da te pitam da li imaš kućnog ljubimca, ako nemaš, da li ćeš ga imati i ako imaš, kako se zove i da li imaš neku sliku na telefonu da nam pokažeš. Jao, nisam uopšte očekivala, super. Da, smorila su me pitanje ove jedna i druga. Ali ovo za psa, naravno imam psa. Jack Russell-a, Oliver Kerr. Oliver Kerr se zove. Da. Top. Imam i volim ga najviše na svetu, a sad je već napunio je 7. godinu. Ja samo želim da on živi zauvek. Jo, znam, nemoj, plakaćemo, nemoj, to ćemo svi, to mi kučkari smo po tom pitanju malo nakon. Da, skroz sam, znači emotivna, što se tiče ono, svega vezano za njega, tako da, eto da, on je baš hiperaktivan pas, istrčava me. Ne bi nikad, ono, ja mislim, trenirala da nije njega. To mi je zapravo jedini trening, to trčanje, jutarnje i večernje sa njim. Mislim da smo mi kučkari isto kao kada, glupo je poređenje, ali da bi ljudi razumeli, kao mame koje te kada se porote i kada imaju slike bebice i u stanju su da pričaju satima, danima o bebicama i da pokazuju slike, mislim da mi tako sa psima. Imam bebicu iz svih uglova, ali telefon mi je tamo negde sad da ga ne tražim, ali eto. Hvala Bogu da je. Odgovor za Miju imam, znači cijela galerija prepuna Olivera. Razumemo se u potpunosti. A sada idemo na magičnu kutiju. Barbara, tebi je ovo već poznat teren, znaš kako stvari funkcionišu. Fioka 1, tvoja Fioka. Da vidimo šta smo ovog puta smislili. Ej! Gubuz! Koji političar ima sliku sa glavicom kupusa? Nema sa glavicom kupusa, ima sa zelenom salatom. Aha, screenshotujte ovo. Da. Da, pa kupus, zato što sam ja iz Futoga i zato što je Futo poznat po kupusu i kupusijadi. I tu su, da, eto. Jest. Dobijala si Lukac. Nemojte mi kupus donositi, ljudi, gdje gledam? Nemojte mi kupus donositi, molim vas. Znači, toga ima. To stvarno. Da. Ali možeš da poneseš posle emisije kao suvenir iz ove emisije, da nas setiš. Pa ja sam iz Futoga, čoče, imam kupusa, koliko ponesi ga ti dođe. Što ti nama onda nisi donela kupusa? Nisi me tražio, ne znam. Pa kad si ide kod goste, kod nekog nosi se pokloni, ne me vezi. Dobro. Fioka 2. A dve ima, dobro. Jeste. A ovo je tastatura zato što sam, ima dva razloga. Prvi je zato što sam bila copywriter, zato što sam pisala, a drugi je zato što sam studirala programiranje, sad ne znam šta je od to dva. Oba. Oba. Eto, vidiš. Bravo, bravo. Tu si dobro, ajde vidimo sad kako ćeš biti u ovom drugom delu igre. Ovo nije bilo prošli put, a ovo, samo da obrišem. Ovo su prošle emisije. Da, umetnici su nešto slikali. Izvlačit ćeš pesme. Ovde se nalaze tvoje pesme, Ksenijine i Husine. Dobro. I imaš mogućnost da objasniš pantomimom ili crtanjem. Kako ti je lakše? Dobro. Mislim, izvuči. Mi pogađamo i ništa. Vas dvoje slušate, gledate. Samo slušam. Ko? Aha. Da, dobro. Možeš da kažeš eto čije je hit numera. Češ da crtaš ili objašnjavaš? Pa, ajde nacrtaću. E, baš da im kako će to da se crta, ali dobro, ajde. Znači, njenu pesmu vam objašnjam. Njenu, da, sve mi pratim. To je na motoru. Si ti. Šta? Pa to je spot, ne znam kako da vam objasnim.
Pa nisi gledala gotovo, nema pomoći. Čekaj, kako još mogu da to... Reči, koliko reči? Ne. Tri reči. Drugu reč, lako. Druga reč. Mali. Malo, malo. Dobro. Treća reč. Malo umorna, malo... Nije sigurno pesma, malo umorna. Malo... Ček, plaka, sekla... Malo umrla, ne znam. Sad malo pati, ne vredi. Dobro. Ne vredi. Sad malo pati. Sad malo pati. Nema se, ajde. Sad malo umrla. Želim da ne izvučem svoju. Sad malo umrla. Prekrsti, Barbara pesma. Aha, u ovoj laganici. Sviraš. Češ da kažeš čije pesme? Moja. Šta, imam samo... Ali dok sam bila u grupi ili samo moja? E, pa... Pa čekaj. Pa... Dve reči. Druga reč. Druga reč. Prsti. Prsti. A, brzi prsti. Znači, ti to radiš. Sram te bil. Šta? Pa tvoja pesma? Pa dobro, mislim, od grupe. Reku moj. Da. Ima tu. Imaš Švega. Imaš Švega. E. Ne, to je već. Dobro. Telo. Dlaka. Okej. Grudi bole, neka se skamene. Rana. Ožiljak na... Ožiljak. Jađuš. Nek ožiljak. Dlaka. Dlaka. Beat Street dlaka. Available on iTunes. Dobro, nismo znali. Lakše nema. Da. Boja. I samo nastavi tako i značiš. Zmija. Da. To. Hvala. Bilo ste dobro, gospođo. Hvala. Ksenija. Fioka 3. Fioka 3. I Fioka 4. Jaj! Šta je to? Ovo nisam videla. Ovo je verovatno zbog moje dizajnerske i faksa. Yes. Umetniče što sam izdala bleju za muzičku školu, tako da stela budem slikarka, a ti to znaš. Znao. Tako da... A možda ćeš nekada nastaviti. Pa dobro, ja nekad umem tako me uhvati da imam te svoje epizode, pa onda crtam, slikam i to. Nije to umrlo. A nije umrlo? Pa nije. Bravo, da vidimo sljedeća fioka polako. Ova. Samo se okrenju s druge strane. Vidi kako se okrenu leđa publici. Da, šta je sad? E, tako, ovako stojiš tako i onda to polako izvakiš. Da. Rakija. Da, zašto? Zašto meni rakija? Svarno nisam alkos. Ivane? Nisi. Rakija za štitnu, rakija za... Ne znam. Ovo sad svarno ne znam. Nešto ima iz privatne života. Rakija za glas. Za otvaranje glasa i to. A što nismo onda Barbari stavili isto tu rakiju? Pa vjerojatno to što je meni Ćale davao savete, da. Jeste. Ali da ne preterujem. Ne preterujmo, znači dve su dovoljne. Pred nastup. Pred nastup, gdje se kao otvori grlo. Pa za grlo. Da, jedna, a da se otvori grlo. Dve. Meni su rekli dve. Dve. Da. Nekako jedna, ako ni jedna. Barbara, je li to tako? Vraćemo, će neko ovo da cirne ili da vrati? Ne, ne. Mi to samo da pokažemo zbog Irice, mi ne pijemo. Ali dobro, slatko, da, dobro, viš kako se ti sećaš tako stvari. Pa dobro, malo mi pomaže Google, ali dosta i znam. Sad nastavljamo ovo sa pesmama, jel? Jeste, to su sve vaše pesme. Što je o kovertica? Pa da. Koga si izvukla? Pa lako. Ja još te volim kad mi je lako. Moja pesma. Pada sneg. Snegovi dolaze. Štipaš nešto. A kiša. Da, rekao. Rekao je.
Bravo. Si iznervirao što nije ovo pogodilo. Ovo je sigurno sišao dizajn. Ovo je kiš. Dobro, idemo dalje. Ajmo. Ode tablo. Da, nešto nam taj brisko ne radi baš. Izvolite. Ovo ja idem prvo. Pa dobro. Dobro, onda da vidim koje ću pesme ti uvalim. Ajde. Jo Bože, ovo je tako... Ovo je teško objasniti, zato što je tako nekako nepovezano. Pa da, ajde, jedva čekam da bude blamantno. Oni ovo, oni ne znaju uopšte to. Pa da. Im čak malo ni... Ajde. Njena. Tvoja pesma? Koliko reči? Tri reči. Prva reč. Zagrljaj. Stegni. Zagrli. Omažem. Uhvati. Treća. Neće oni nikada ovo pogoditi. Super, u tome je fora, ajmo. Treća reč. Mijel kiš. Tako. Ali... Dragi. Dobar, dragi. Ne. Mili. Ne može, zato što je stvarno je smešan je taj naziv. Meni isto nije bio jasno. Pesma je zove Zgrabi me nežno. Aha, ne bi nikad. Ovo su face koje ne bi, to sigurno. Da, kao, čekaj. Da, kao, super. Super, a o čemu super se govori u pesmi? Pa o tome da će neko da me zgrabi nežno. Znači, nije očinu. Čekaj. Dobro, ovo već ovo može da se objasni. Ajde. Pantomimom, a? Moja. Tri reči. Prva reč. Govore, priče. Rekoše mi. Rekoše mi. Vidiš kako si ti tu sad. Pa nemaš. Rekli su mi, dobro, rekoše mi. Tvoja pesma. I opet. Ne reči. Prva reč. Ne, neću. Ne zanima me. Nisam. Nisam. Druga reč. Nisam dobro. Bravo, bravo, gospođo. Ostavite mi dekoraciju. Kako je ispala? Drži ovo. Stavimo na ništa. Jel li još treba ništa ili... Ne. Dobro, to je sve. Zahvalan. Hvala. Uzo. Fiokica 5. Stvarno? Stvarno. Odakle znaš to? Pa znam. O, Bože. Ajde da saznaju ljudi. Da, ovo je toalet papir. Da? Zašto? 89. sam imao jedan od prvih hip-hop sastava u SFRJ koji se zvao Toilet Boys. Bili smo demo grupa zato što tad si samo i mogao da budeš demo, naročito u nastanku hip-hopa u Srbiji, Jugoslaviji. Nisi mogao tek tako da izdaš. Danas klinci snime nešto, kompjuter, boom, odmah je viralno, odmah. Idemo TikTok. I imali ste nadimak? Ja sam... Seranje? Aha. Da. Pa toalet... Prejo. Da, sramota me da kažem da sam imao lanac sa Volkswagenovim znakom na koji sam jedno vreme nosio tako jedan toalet papir. Da. Genio. To mi je super. Ajde, imamo sledeću. Šestom. Šest. E, to ćeš ti malo nama da objasniš, malo više o čemu se tu radi. Pa ne znam. Dobro, ovo je Robin Sharma Kauđer koji je prodao svoj Ferrari. Jeste. Da. A što? Što to tu? Zašto je ovo ovde? Pa nemam pojma, možda zato što mi je čerka kupila knjigu. Ne znam, ja bih volio da znam odgovor, znaš zašto? Zato što na Instagramu si ovako baš okačio tebe i to, pa smo želi da znamo da li što neko skrive na poruku. Pa imam iz prvog braka Doroteju koju pozdravljam ovom prilikom koja je to kupila mi je Kauđera, zato što... Generalno sam mnogo više čitao pred 10 godina nego posljednjih 10 godina i onda tako, ona me je slušala da se žalim da bukvalno nešto nemam koncentraciju. Znači, bukvalno sam ono u posljednjih 10 godina krenuo da čitam 20 knjiga koje mi se sviđaju i samo odjednom ono, ne nastavim da ih čitam i onda ona mi je tako kupila Kauđera da njega pročitam. I isto mi se desilo koji sa ovim ostalim knjigama. Nadam se da ću uspeti da pročitam sve. Aha, počeo si. Ajde da vidimo sad ovaj drugi deo. Ajde da vidimo šta imamo od pesama.
Joj, pa ovo ne znam ni ja. Super. Šta je, aha, da. Dobro, ovo je numera... Zaustavi se. Ovo je numera... Samo čije i to je tamo. Ovo je numera, da, iz... Njegove pesme. Da, pa mislim da... Ajde, ajde. Ovde se radi o jednoj numeri Beat Streeta iz tog ženskog dela kada... Ma ne pomaži, prijatelju. Pa moram da pomažem zato što ja ne bi znao. Ajde. Okej. Dve reči. Druga reč. Lud. Luda. Ludi. Ludi, luda, ludo. Poludeli. Da, a... A crtaj prvo. A kako to da znači? Evo, ovo bi bilo kao... Ne znam, jel vidiš kako je ovo baš sitno ovako? Aha. Cveće. Ludo cveće. Koren. Seme. Seme ludila. Bro! Bravo! Idem. Snađo smo se. Dobro je, da. Pazi. Moja. Jedna reč. Barbarizam. Ona druga. Pogrešni. Luda. Paranoja. Nije sramota da ne znam. Ju. Okej. Loš sam glumac. Ne, da. Moja. Dve reči. Prva reč. Dva. Duplo gora. Aha. I evo ti ovaj... Ovo je ovaj još ostalo, ova traje. Dvoje. Beat Street, jedna reč. Dobre. Uhapšen. Zatvor. Zatvorenik. Zatvoren. Interventna, policija, rešetke. Šta? Jako... Sad se nerviram. Jako me sramota. To želimo da izazovemo. Britvor, zatvor. Nešto vezano za zatvor. Okej, dobro. Lisice. Šta je sve to? Šta? Šta je sve to što ste nabrojali do sada? A zatvorenik? Pa rekla sam zatvorenik. Zarobljeni. E. Otpisan. Ne, ona je ona smrtna kazna ili otpusti zatvor. Dobro. On je u zatvoru i on sad i nekom ugovori da ide. I on je tužan i on ide. Zato što ide gde? Na? Na streljanje, na suđenje, na smrtnu kaznu. Pogubljenik, šta? Ćemo da pomognem, a? Na robiju. Robija. A je! Sad sam se još više izvijena. Sada nam se u studiju priključuje moja draga koleginica Milica sa Espresso portala, koja će vama da prenese šta je to što ljude najviše interesuje kada su društvene mreže u pitanju, šta se najviše googla, traži, dobar dan. Izvolite, molim vas. Sve ono što se o vama najviše traži na portalima, na društvenim mrežama, šta ljude interesuje, Milica je sve to istraživala i ona vam... donosi. U nastavku programa. Da, ja sam malo istraživala šta se to googla. Ajde, krenut ćemo neke dame, biraj. Biraj. Pa, ajde, ajde. U suprotno smeru kazaljke na sat. Hvala ti puno. Barbara? E, jeste. Dobro si rekla. Zapravo je. Pa dobro je rekla. Evo ovako, ja sam googlala šta je u stvari najaktuelnije u vezi tebe. I ono što je zanimljivo jeste da je izašao neki klip i onda su ljudi googlali Barbari pukao glas. A onda sam ja čitala komentare
Čitala sam komentari i videla sam da u stvari pišu kao da treba da odmoriš, previše radiš, imaš previše nastupa. E sad, je li to istina, stvarno pukao glas, šta se dešava? Ne, ne, naravno nije mi pukao glas, ali ti kada kao pevač, kada prelaziš tolike kilometre i kada radiš toliko često u kontinuitetu, jer sam ja radila bukvalno poslednjih nekoliko meseci 4-5 dana nedeljno, što je stvarno previše i stalno smo na nekoj drugoj lokaciji i prosto ja, moj nastup, svi koji su bili znaju da moj nastup je ja po bloku, od sat, ja u jednom bloku od sat vremena strpam 70 pesama, bukvalno, znači pesme menjam na 45 sekundi, tako da nešto tolikog broja pesama i naravno da će uvek da se zalomi neka ili da bude faš ili da nešto prokliza ili da prosto si umoran i to je nešto što se jednostavno dešava. Meni je žao, mislim, jer ja prva slušam svoje snimke i ja prva se nerviram oko tih stvari, ali zato sam eto smanjila sam broj nastupa baš iz tih razloga jer ljudi ne zaslužuju da slušaju greške u toliko meri. Naravno, većina kolega, mislim, ima raznoraznih snimaka gde se dešavaju raznorazni kiksevi. Ja stvarno, ja znam da se ja trudim. Ja se stvarno maksimalno trudim. Ali nekad prosto, znaš, već budeš i premoren i pa i ogluviš, mislim, na kraju krajeva ogluviš, znaš, i da bude i do monitoringa i do mikrofona. Pa nekad čak ni ne bude to toliko loš ili ne bude to toliko falš koliko, recimo, ako bude neki tonac koji nije moj, pa namesti nešto po svom uvjetu kako odgovara, pa mi se dešavalo da izađu snimci, znači čujem se samo ja. Ne čuje se nijedan drugi instrument, on to kako god da okrene što zvuči katastrofa. Tako da ima tu raznih, eto, ali ja samo mogu da kažem da ja nisam najbolji pevač na svetu, niti sam to ikad govorila za sebe, ali ja se trudim, pa eto. Nekad bude dobro, nekad ne. Sljedeće što ima zanimljivo jeste... I to drugo i to treće, izvinite. Pa da, ajde, idem red. Barbara i svađa. Sad svađa, sa kim su googlali sve. U poslednje vreme dosta komentarišeš poznate i njihove izjave, jel da? Pa mislim, pa ni ne. Ja iskomentarišem kad je neka nepravda ili iskomentarišem kada me nešto pitaju, kada mene neko direktno ili indirektno isproziva pa dobije svojih 5 minuta. Ali generalno ja nisam baš nešto konfliktna. Iako s ljudima delujem tako, ali ja prosto sam neko ko... Ali ne volim tu rečenicu, Bože, ne mogu da verujem da sam izgovorila, ja sam neko ko. Ali ja ne dam na sebe. Ne svađaj se. Jednostavno. Ja ne dam na sebe i to je to. To je dobro. Da, jeste, ja sam neko ko i meni... Već meni. Ili ja sam poznat po tome. Da. Mislim, po ovome nisi baš poznata po ovome, ali Barbara novi dečko. Često se googla. Traže, ima li Barbara dečka ili ne? To potencijalne mušterije googlaju. Da vide da li ima nekog, da. Ali dosta se googla, traži se novi dečko i dečko generalno. Što to? Je li ima novo? Pa ne znam. Pa zato što sam dugo sama, pa onda ljudima čudno, verovatno, zašto je to. Ona nas laže. Šta? Ona nas laže nešto. Sigurno, mora da postoji. Sad ćemo mi na Google da pronađemo. Da, sad ćemo mi da pronađemo, to sigurno to neko... Sigurno to znaju novine bolje nego ovaj... Ili Twitter. Da, na Twitter pogotovo. Kakva je to igrica, molim te? Aha, TikTok igrica, dosta se googla. Neke igrice koje igraš na TikToku, pa ljudi dosta to traže. Pa da, to je poenta mog TikToka cijela, to je interesantno vrlo, jer sam ja sam otvorila, bila TikTok pre više od godinu dana. I onda sam kao bila u fazonu, ajde sad ću ja da snimam neki sadržaj, da nešto da približim, pa sam ja snimala bi kao iza kulisa na svirkama i tako dalje i tako dalje. Onda sam jedno večer jako ispala pametna, ja nisam znala uopšte za kao odredbe i uvjete TikToka i šta sve mora da se ispoštuje da bi mogao da uopšte izbacuješ sadržaj na TikTok. Između ostalog, ja sam bila sam u izlasku sa drugaricom i tradicionalno idemo svake godine u Novom Sadu, bude žurka za 8. mart, bude samo za žene u tom jednom lokalu žurka i dođe, bude striper. Mislim, nije da ono se skida go, ali bude ono nekim tangama, izlazi u raznim nekim kostimima, nebitno. Ja sam to snimala na live-u. I mene je TikTok banovao, ja ne mogu da snimam, mislim, nisam ja nikad snimala te live-ove kao to tapkajte, nego sam snimala, pričala sam s ljudima. Bilo mi je cool, možeš da pričaš onako s ljudima. I onda sam tako, jedno vreme sam samo digla ruke zbog toga i onda sam posle toga bile su neke igrice koje su mi bile zanimljive. Ja sam tako, ajde okačim ovo, ajde ovo, ono. I to tako, ljudi, ja postala gamerka na TikToku. O, pa bravo. Da, stvarno, jes, imaju challenge, svašta nešto. Da. Za drugu damu. Hoćemo Ksenije. Zanimljivo, ko je sestra Ksenije Knežević? I na portalima se dosta piše o njoj. Pa da, moja mlađa sestra Andreja Knežević. Koja peva bolje od mene, ali ne želi da se bavi ovim poslom, tako da... A šta ona radi?
Pa, ona sad menadžeriše kod tate u restoranu. Final touch. Final touch, da. Preselila se sad u Podgoricu. To mi je u stvari najteže palo u ovih godinu dana koliko ne živi više ovde. Ove, ali da, onako malo je... Ima taj čudan look i to je onda jedno vrijeme tako svašta objavljivala na Instagramu pa su zato ljudi to... Bilo je par puta u novinama pa sam ja skrenula pažnju da briše to. I ovaj, pošto onako baš ima jako izraženo mišljenje o svemu i onako ne stidi se to sve lepo okači. Ovaj, onda sam je savjetovala da obrišem, tako da obrisala Instagram i sve i... I neće da se bavi javnim poslom. Možda mislim, su, pozdravljam. Možda su zbog toga i onda googlali tvoju Kseniju i Ivanu. Bile su neke objave, verovatno. To sam videla i na Twitteru. Pa ne znam da je nešto komentarisala nešto odavno. Baš kad ne, ste bile ne mogu da povatam šta je. Zato što sam videla po Googlu da su i to pretraživali. Ali su verovatno rekli da briši. Da, verovatno. Rekla sam mi samo da sve obriše i obrisala je na kraju ceo profil. Najlakše. Najlakše je tako. Da. Onda odnos Ksenije i Kneza. To je bilo simpatično, baš ono kao ubići me Knez što ovo govorim, često u emisijama i tako dalje. Šta kaže Knez posle svake emisije? Da će on kao da se naljuti, ali stvarno mislim nije takav čovek. On to sve shvata kao šalu i nekako bilo bi dosadno da se ljudi malo nekad ono ne zazaju da je sve tako formalno i onda mi prašta. Šta? Oprosti. Da. Šta mi je još bilo simpatično, jeste Ksenija i hrana, Ksenija jede. Baš na Google Ksenija. Ne, da mislim da je to sve Eurovizija, isto je Eurovizija. Ispucala sam sve, da, zvali su me ljudi ono, da reklamiram silnu hranu i to, ne znam što sam to odbila. To je tako dobar posao. Ali gde god da sednem i dalje mi se dešava da me tako počaste ono, nekim kolačima ili... To. Tako da ja nikako ne mogu, ne uspevam i zbog toga ta dijeta, ali eto, da, i dalje nije skroz izašlo iz mode tog Ksenija i hrana. Da. Jako se baš trudimo ono, da smo... Ali dobro, to je ljudima simpatično. To je baš ali da, to je verovatno zbog Eurovizije. Da, da, klipova onih. E, kaži mi samo, kad pričamo o tati, često i mi te pitamo da li su ljuti kad su imitaciju pitanje, da li ovo, da li on. Koja je to jedina stvar za koju znaš, e, ovo ako bih uradila, tato bih sigurno iznervirala ili bih prevrnuo očima, što ćeš. Šta ga najviše nervira kod tebe? Je li ima nešto? Ne znam šta bi ga baš izvelo ono iz takta. Je li ima nešto u čemu? Slabi su roditelji na svoju decu, mislim da ništa ne može toliko da ih izbaci. Ali u čemu je striktan? Pa i on zna, mislim da ja nisam, nisam debil. Znači, nema nešto što znaš da ako bi radile... Ne, sve u cilju zabave i tako, eto, da bude malo zanimljiviji. Ne, nego sam se ovako privatno, ne znam. A ne, privatno, mislim, skoro smo okej odnos. Klasičan je ćale. Klasičan, dobro. Husa? Za Husa, pa najviše u poslednje vreme Jay. Aha. I sve u vezi filma, uloge, snimanje i sve. Ali moram priznati i supruga. Pogotovo sada ova premijera, pa izgled, ko je, šta je, biografija. To imponuje sigurno. Sigurno zato što su obično baš bili lepi. Kako izgleda, tako je, tako je. Baš da. Su bili lepi i naslovi i fotografije. Pa jesu, da. Evo, ja sam i kod vas rekao 21 godine mlađe od mene. Ove, šta znam, ono, dosta je ono, izlazilo na portalima 25. Aha. Se ona tako malo nervira. Pa šta im je više s ovim 25? Ispadne da sam te upoznala sa 13 godina. Pa ne znam, pojenta je što i Andreja peva čisto. Ona je sada, naravno da je zadovoljna ovim uspehom i stvarima koje se dešavaju oko mene, opet s druge strane, i ona čeka taj neki svoj red zato što smo mi krenuli da radimo na njenim pesmama. Ona već godinama nastupa po klubovima, tako da nadam se da će uskoro imati više vremena da završimo to što smo krenuli vezano za njene pesme. Jasno. I ono što je uvek aktualno i zanimljivo, to su 90. Tako je. Husa, kada pričamo o tim... Izvini, ja ti preuzeo ovdje. Kada su 90. u pitanju, kažu vesela, 90. su bili isključivo kada pričamo o muzici. Pa da. Po čemu ti najviše pamtiš? Ranije u emisiji. Da, ali generalno sad kada pričamo o te 90. ko je tebi najljepši to moment bio kada uzmeš obzir posao? Koliko se radilo, zarađivalo? No, nemam pojma. Pa mislim, moglo je se živi od toga što ste radili. Da kad je muzika u pitanju, pa ne samo muzika, da danas može mnogo više da se zarađuje nego tada. Danas imamo razne platforme gde izvođači ostvaraju svoje prihode. Mislim, Ljuba i ja smo 90-ih, pa i Knez, brate,
Mi smo zarađivali novac samo kad odemo negde da pevamo. Danas svoj jaž i nući ne moraju da izađu iz stana uopšte, a... Ovaj... Šta znam, ono... Mi smo bili mladi tada, pa nam je bilo lepo, ali smo bili svesni da oko nas nije lepo. Ovaj, uopšte nije bilo lepo vreme. I meni je lično jako drago što su ta vremena već dosta iza nas. Bio sam ovaj, pre nekoliko dana u Zagrebu i u Ljubljani i onda mi je to jako bilo drago i specifično da me prepoznaju u Zagrebu i Ljubljani. Mi 90-ih recimo nismo mogli da idemo tamo da pevamo, a ovaj, da nije bilo tako kako jeste, verovatno bi pevali u Zagrebu kao što smo pevali u Kragujevcu, u Novom Sadu, u Podgorici. Ovaj, tako da, drago mi je da su ta neka vremena iza nas i šta znam, lepo mi je što sam bio uspešan i 90-ih kao mladi autor i izvođač, ali s druge strane mi je drago što su ta vremena prošla. Mico, ar smo otprilike sve obradili što smo imali? Pa jesmo, zašto smo prešli. Dobro, hvala ti puno i ove nedelje na pomoć. Hvala ti. Da ti je šlo ovako, zahvaljujem se na saradnji i vidimo se naravno i sledeće nedelje kada dakle. Ćemo imati novo neke istraživanje. Dogovoreno. A mi sada slušamo pitanje, drage dame, za vas dve univerzalno pitanje od vaše kolegije koje se takmiči ove godine i želi da predstavlja Srbiju na Euroviziji. Da vidimo koji šta ga interesuje. Želim da vas pitam da li mislite da bismo nas troje bili dobra nova Hurricane grupa? Ljubi vas, Filari. Ja, pozdrav za Filarija. Oslušala sam sve pesme ove što su se prijavili za, za pesmu za Euroviziju i stvarno ima mnogo dobrih pesama. Baš se radujem. Ovaj, da li bi mi bili dobar novi Hurricane? Ko bi bio ko? Ja ću biti Ivana. Dobro, Filari, onda Sanja. Ja. Ti ćeš da budeš Ja ću ja da budem Sanja, nek on bude Sanja. Misliš da je Sanji lakše? Ne mogu kažem da je bilo kome tu lakše. Svako se snašao kako se snašao. Ne, kažem generalno ovako. Pa ne znam. Mislim da je svima podjednako teško. Mislim, ovaj posao stvarno nije lak. Ako nisi posvećen i skroz predan, baš ume da bude teško, ali možda Sanji s te strane, što ona je disciplinovanija dosta od mene, možda je s te strane jeste lakše. Tako da, eto, to je odgovor na pitanje. Dobro. Možda. Može. Barbara, si ti nekad razmišljala, želala da budeš deo neke grupe, pa to nešto kao... Ili ono da si kreš, što nemam neku grupu, što moram sve ja, pa onda da se podeli svako da ima svoje zaduženje ili baš... Ne, ja sam previše sujetna za to. Jel da? Moj ego to ne bi podneo. Ne, mislim, realno. Jako je to zeznuto kada su, pogotovo kada su grupe, kada više ljudi radi istu stvar. Znaš, mi svi koji se bavimo ovim poslom, to može da priča ko šta hoće. Mi smo svi, volimo i pažnju i svako samim tim što voliš pažnju imaš malo sujete u sebi. Tako da, ovaj, mislim, te grupe, da je to toliko baš dobro, te grupe bi jel tako postojale i dalje ne bi se raspadale redovno. Izvini, volim vas, sve tri vas volim. Ali mislim, znaš... Ali to je tako. Što, znaš, kad svako može, da ima mesta za sve, da se svako individualno pokaže, mislim da je to nepotrebno, generalno. Mislim, one su bile, ne kažem zvano, one su bile super grupa i yes. One su bile nešto, ali i one svaka za sebe ima da ponudi po nešto. A mislim da to kada si u grupi, da to ne može baš toliko da dođe do... Pa, istina. Evo, bravo si, Barbara. Da to ne može toliko da dođe do izražaja. I uvek neko mora da bude... Uvek će neko da se lakta, da bude kako, glavni, uvek će neko da se... I okruženje uvek neko favorizuje, jedan najbolji peva, drugi najljepši, treći, ne znam šta. Stalno te porede s nekim bez potrebe, znaš, i onda mislim da je to... A ne mogu, ne postoje tri iste osobe, znaš. Da su to neke bliznakinje ili neke triplets, razumeš, pa da kao se pojave kao grupa, to da, ali ovako uvek neko mora da izvuče deblji kraj, mislim da... Uso, ti si bio u Beat Street, ali to nije bila, da kažemo, tako baš standardna grupa. Koliko je... Nicole Scherzinger. Da, koliko ste vi imali? 40. Da. I ko je bio tu, da kažemo, glavni konkurent? S kim su te tad ti godine moje kolege kad sam ja bio mavi? Pa mi smo svi bili popularni tu. Misliš ono Dr. Iggy Giovanni, to... Ba da, ali ko je sve izvorno činio Beat Street? Bili ste ti? Pa Ljube i ja smo bili vokali na tim prvim albumima. Beba je bila koreograf i imali smo dosta igrača. Da, ali bilo... Ali, mislim, ja sam bio tu autor, ja sam pisao i komponovao te pesme, izvodio ih.
Ljuba je tu bio uglavnom repovo te neke rep deonice koje sam pisao. To je Eurobeat, ta muzika 90-ih. Ko imao više fanova, fanuša, kako se to kaže? Ljuba ili ja? Ljuba, aha. Pa ja sam uvek ono prepuštao njemu taj neki mačo status, ja sam uvek bio taj neki slatkiš, ono, dobrica, ono, uopšte nisam kapirao to kao. Aha. Ali činjenica da smo bili popularni i da su devojke u to vreme onako vrištale, ono, uđem u diskoteku, ono, ko da su Beatlesi došli, ono. A, pa dobro, to je lepo i znači. Ja priđem, pozdravim se, samo pijem kafu, samo sam hrišćanka, nikoga ne diram. Postala sam baš baba, ne izlazim ni ništa. Tako da, sad kad si me pitao, bukvalno ne mogu da se setim poslednji put, ono. To odmah, kako se zove, upadnem u tu poslednju fazu, super. Pošto smo u toj evrovizijskoj groznici i dalje, mi vam sad u okviru igre Ili ili nudimo neke pevače koji su danas, boga mi, baš popularni. Različite vrste su muzike, hvala Bogu, pa vas je neparan broj. I ako se ne slažete oko neke osobe, glasate, pa bit će 2-1 i vidjet ćemo ko. Dakle, imamo 5 izvođača, zapravo bit će ih 6 i biramo... Vas troje ste taj žiri. Mi biramo ko će da ode na Euroviziju. Vi birate ko ide, ko predstavlja Srbiju na Euroviziji. Jel može? Ne može. Ne može. Znači si ti kažemo ne može i kao... Može. Barbara, što lako. Husa smišlja kako će muzika. Da vidimo ko je prvi par. Aleksandra Prijović ili Karleuša? Karleuša. Što se mene ti. Dobro. Karleuša prvi glas. Ne znam, ajde. Aleksandra. Kako bude. Kako bude Karleuš? Mislim da bi ona baš pripremila neki ludački nastup za Euroviziju. Mislim da... Pa da, jeste. Da. Ko bolje peva i ko nam se više svi nego prosto kao... Ko je to? Svakako Karli, ako zna neko da spakuje nastup, to je ona. Karli bi bre i pobedila tamo. Da. Pa to je... Ja mislim da je ona to. Ona je to. Ona je to. Da vidimo dobro. Da vidimo ko sad staje na crtu. Jeleni? Teja? Teja Tairović ili Jeleni? Sad i Teja ima tu, to i ono je ples i sve. Da, i Teja. Jedna i druga bi jako dobro prošla na Euroviziji. Da, zapravo. Poznavajući tamo stanje. Pa bila, znaš. Ali ne znam koga bi sad izabrao. Iskreno, ovo je tough choice. Dobro, najde, zato vas je troje. Aj ti prvi resi. Pa li ti bolje kažeš prvo ili ne odlučuješ? Pa ja bi, baš je težak izbor, ono. Ja bih privatno rekao Teja, zato što M je volim, M je moj rođeni brat i njen koreograf i producent scene. Tako da znam da bi Teja i Aca to spakovali da bi bio spektakl. Eto, ja biram Teju. Ja isto biram Teju, zato što više mi se dopada njen stil plesa. Aha, dobro. Mislim da je ona, zato što je ona baš upmer, gledala sam njene nastupe i koncerte, ona žena stvarno, ja mislim da ona skine 5 kg po svakom nastupu. Da, znači, to je sve tako, mislim, ona je plesačica, ona je godinama baš ono trenirala ples, tako da, Jelena to super, ali Jelena više onako energiju malo baca, a ona je baš onako, Teja mi je jednako disciplina što se tog scenskog nastupa tiče baš. No i Teja je plesač ceo život i daje se, boga mi, i na probama i na sceni. Ja sam imam prilike da gledam njihove probe, stvarno je žena zmaj, nema šta. Ksenija? Obe ih privatno gotim. Sa Jelenom sam imala priliku da i plešem i pevam na njenom U-Box koncertu. Tako da šta god pobedila je sad Teja. Ali glasaj, nemoj ti da se plačeš. Dobro, ajde, evo i ja sam za Teju. Dobro, da vidimo koje se... Ništa, kolegi, zovite Karleušu za komentar. Teja Tairović. Božić, Teja, ostaješ. Dobro, Huso, između Teje i Vojažinući kao duo? Teja. E, ali ovde oni mogu da budu Beat Street za mlađe generacije? Ne mogu. Ne mogu. Dobro. Ne mogu. Ksenija? Dalje. Mislim da ne znaju da džuskaju ono. Ne. Pa nemam pojma, nešto mi tako da... Lepo se kreće ono. Dobro. Da, nije toliko da džuskaju koliko u tom scenskom putu. Teja, mislim da je Eurovizija ipak... Da, Teja, ideš na Eurosong, ćao! Poslali smo se ovde. Aha, imamo još jedno. Znači, ovde su različite vrste muzike. Ajde da vidimo, imamo predstavnike
Teja Tajirović, Teja Tajirović, Teja Tajirović, Teja, Teja. Toliko da se komentariš, znači Teja Tajirović. Da. A što, šta imate protiv Danice Crnogorčević? Sad, ne, ništa, ali samo sad u našem sensibilitetu je Teja, eto. Dobro, ali znate šta peva Danica? Znamo. Dobro, nego... Danica... Super je i ona, ali eto, kod nas sad... Teja Basa, Teja pobeđala. Ali idemo svi na Euroviziju. Može? Može. Kako ste u igricama na sreću? Nikakve. Super. Ispred mene se nalazi ovaj... Rulet. Rulet nesreće ili kako god, točak nesreće ili sreće. Ja ću da zavrtim pitanje su onako. Ima i slatkih i svašta nešto tu može da se nađe. I ćemo... Ajde od Barbare pa idemo ovamo da vidimo kome će šta da ispadne. To su univerzalne pitanje za sve nas kao? Da, da. Namještaš. Da. Ima magnet. Fad, baš zinije za tebe. Ko ti je bio najveća konkurencija na početku karijere? Pa nije, ja se baš nemam ono kao neku suparnicu, ni suparnika. Ja sam baš ono u svojoj... Ja priđem, pozdravim se, samo pijem kafu, samo sam hrišćanka, nikoga ne diram. A se družiš sa ljudima sa strade? Ne, onako baš da se čuješ? Pa da se baš družim, ne. Poznajem ih gomilu i ono, čujem se sa dosta njih, kao jednom u nikada, ali da se družim, ne, moji svi prijatelji nisu sa strade. Ja sam jako nepoverljiva i ja imam svoju porodicu, imam svoja 3,5 prijatelja s kojima se družim godinama i to je to. Mislim da... Nemam pojma. To ti je kao u osnovnoj školi i srednjoj. Znaš ono kad imaš drugara iz osnovne ili srednje ili sva... Znaš, to ti je neko... Okruženje koje ti je nametnuto da ti budeš tu i ti sad moraš od toga, od svih tih ljudi da izabereš nekog etog s kim ti je prihvatljivo da provodiš vreme. Mislim da to nisu baš prava prijateljstva, tako da nisam ja baš mero za ta pitanja. Dobro, Huso, da vidimo šta će tebi sada. Ode. Vidiš, ne da mi se ovde. Čekaj, ajmo ovako. Četvorka. E sad. Evo je. Nadam se da nije baš light kao i ova prethodna. A, ovo pa dobro, ovo mi se piše. Gosta u studiju u tri reči. Jel mogu oba? Pa i jedno i drugo, da. Prelepe, pretalentovane. E. Pazi, uopšte se ne ulagujem, brate. E. Ne slažeš se sam? Ne. Da. Ja bih svakako rekao i uspešno. Pa dobro, svakako. Ali ima nešto karakteristično, Ksenija, nešto Barbara. I obe su, kad je humor u pitanju, jako, jako talentovane. E, bravo, da. Kad sam rekao talentovane, naravno, ljudi misle na muziku, svakako muzika, ali tu je i humor. Dobro. Pa dobro je rekao. E, pa hvala. Mene ću se ne mogu. Fangirluju. Ksenija, da vidimo... 32. Najluđe pijanstvo. Najluđe pijanstvo. Pretvorila sam se u ovo. Ne sećam se. Kad sam se zabrela... Šta ti kažu prijatelji, kako si izgledala? Kako si se ponašala? Jao Bože, dobro, to je... Je li imaš ta najluđa pijanstva? Imam. Pa mislim, imamo ih svi. Pa hvala Bogu. Ali mislim, nemam pojma, ne pričam mi se o to. Ajde o nekom slatku. Kako su pijanstva, mislim, što ima o tome mnogo i da se priča, ono, tu si se razvalio i... A, ali kako se kad se napiješ, si vesela, raspoložena... Pa zavisi šta pijem. Aha. Tako da se sad trudim baš da ne pijem uopšte. Dobro. I postala sam baš baba, ne izlazim ni ništa, tako da sad kad si me pitao, bukvalno ne mogu da se setim poslednji put, ono, ili neke lude priče, uvek kad me kao pitaju luda priča, seti se anegdote, ovo ja uvek, ono, ne znam. I onda posle mi dođu, ali eto. A kako se kad popiš, ali se neko uzme telefon pa šalje poruke, voli ceo svet, emotivna, agresivna, šta od toga? Nikad ne šaljem poruke, to mi je baš drago. Ali da, onako vesela sam. Vesela sam, nekad umem da budem agresivna, kad prebacim, znači... Aha. Sad radim na tome da znam tačno svoju meru. Bravo. I onda da ne pređem u to agresivno. Fina sam.
Duša. Su, slatka. Barbara, kako si ti kad uzmeš neku čašicu? Pa, znaš kako, ja sam ono... Nadam se da ću pogrešno, to je pogrešno ispravno izgovoriti. Nadam se da ću... Udelotvorenje zabave. Do momenta dok ne krenu, znači imam tri faze. Aha. Prva faza mi je to da sam mega zabavna, smejem se, zezam, znači teška pozitiva, pevam, igram, sve super. E, druga faza je ono davljenje smara, znači ja ću duvatim nekoga. Uglavnom, pošto ja ne pijem baš pred svima, ja pijem ono samo sa prijateljima, porodicom i to. I onda ja sednem i ja nekome objašnjam onda zašto je on najbolji čovjek na svetu i zašto ja njega najviše volim i zašto. Ali sam jako, i čak malo overshareujem, previše sam iskrena kada popijem i onda nekad i kažem neke stvari koje baš ne bi... Ja imam overshare, da. Da. I onda treća faza je samo ono... nesvest, spavanje i to je to. Znači, to je moment ja kada mi prođe i ta... Često odem kući pre nego što počnem da overshareujem, jer sam se previše puta obrukala, ali ovaj... Ali kada ne, onda znači sljedeća faza je samo blackout i samo idem kući. Znači, ne pozdravim se ni sa kim, samo ono ustanem i odem kao i... Ja sam nestala. Znači, sad ću da nestanem. Da to je treća faza. Husa, ti? Ja ću ti reći jednu interesantnu stvar. Te 92. godine, posle tog velikog koncerta na sajmu, Jay je priredio jedan divan banket gde je bilo dosta pevača, gde je bilo jako veselo, mi smo bili klinci i ja se samo sećam tog momenta kada sam počeo da pijem. Onda sam se probudio kući sutradan, valjda su me ovi moji taksije... Ovi su me moji taksije, samo se sećam početka, ono i da nešto sam kao... Ja da pijem, tako da ne pijem nešto pretjerano, zato što odmah, kako se zove, upadnem u tu posljednju fazu, supermenu. Meni gađa na emocije, ja to volim, tako volim ljude i onda to što imam, to što nekom objašnjava. Volim te, brate, ti si onaj što balavi, drugara. Da, ti si taj. Ti si najbolj, ti si taj onda overše. Ja tebe nekako sam. Da, jemo ti. Ja tebe, brate, nekad. Evo, reci im da to si ti 100%. I onako jemo ti, Ivani, bože dragi. Suzica ide. Ovo mi je, ovih 2-3 minute bio kao klug lečenih pijanaca, da kažem. Nemojte biti alkohol. Da. Nemojte. A sada idemo, nema već sa vama, vi se udobno tu opustite i popite koju čašicu vode, pošto već pričamo o tome. Idemo na modni žiri. Stiže nam Marija Vitez, da sa njom razgovaram, pa ja. I stigli smo do onog dela kada ocenjujemo modne kombinacije od javnih ličnosti. Ja navikli se da uvek u ovom delu emisije meni se priključuje sjajna Marija Vitez. Tum, tararum, tum, tum. Ne znam da li te prava muzika baš ispratila, ali bože moj, dobro. Odlično je bilo. Šta je ovo, molim te, objasnjam. I haljinu u kojoj mi tvoj kolega dodeli kompliment da izgledam... Fenomenalno. Fenomenalno. Da. Veliko, kaže. Veliko, da. Ovo je haljina za koje prilike? E pa ovo je haljina za neki klub, a može da proći. Može, za neke razne prilike. Da. I ne prilike. A može i za emisiju. Ili iz jednog dela? Jeste. Kuk. Vrti. Nešto sam pokvario. I odvezao. Nema veze, ovako držat ću. Ali ostanite se nama do kraja, možda nešto se i desi. Dobro, jesi? Jesam, odlično. Videla si slike koje ćemo ocenjivati. Kako su ti bile generalno javne ličnosti? Kreativne, inspirativne, neinspirativne? Kako su bile? U globalu, u suštini. Pričaš o ovima koje ćemo gledati, nego sad da uputimo gledalce tvoj ponek. Ajde, hoćete da čuješ na licu mesta ili... Hajde da čujemo na licu mesta. Da bi čuo na licu mesta, moramo da krenemo od prve kombinacije za danas. Kaća Grujić, Živković, prekrasnih ženu. Katarina je prelepa devojka i ona je uvek bila jako lepa. Znaš, ono nekom, Bog dao sve nekom hirurgu, ona mi je od onih kojima je Bog dao sve fizički. Lepa. Stvarno je prelepa i... S godinama ona nekako gradi taj svoj stil i izgleda sve skuplje i sve bolje. Ne kažem da je ranije loše to bilo. Da, ali ima. Ali ima sve bolje modne trenutke, baš je dama. Bunda joj je fenomenalna, odabir obuće je super. Ne vidim sad tačno ispod, mislim da je neka haljina koja izgleda odlično i dopada mi se ovo na rukama, ovaj mrežasti deo mi odlično izgleda. I uvek mi nekako lepo uklopi šminku i frizuru. I ovaj crveni karmin je fenomenalno stoji. Super mi izgleda, stvarno. Bravo, Kaća. Da vidimo, lepo smo krenuli, sviđamo se. Mina Kostić sa svojom naslednicom. E, pa evo još jedan primer dame. Bravo. Odlično, nema ovde puno grešaka, sve je crno, nije se igrala sa bojama. Nju crnu generalno
najbolje stoji. I ona mi super uvijek ima tu frizuru, mnogo je dobro stoji kada otkrije lice. Dopada mi se bunda, naravno. Dopada mi se čizme. Ćerkica je preslatka u skladu sa svojim godinama se obukla. Ja isto volim da nosim ove jednostavne haljine. Ona maneken, znaš, ostala je, da, bavi se maneken. Super, super, super izgleda. Celokupni utisak odlično njegde. Bavi se manekenkom. Modelingom. Da. Manekenkom. Ta reč mi je falila, da. Da vidimo na sljedeću kombinaciju. A! Pitanje Nada to. Pitanje maskembal ili... Gostovanje u jednoj. Gostovanje. Pa ne znam šta bih rekla. podsjeća me na... Znaš, ona takmičenja drag queen. E, na to me jako podsjećam. Kako ćemo to da objasnimo, na primjer, ljudima koji ne znam što znači drag queen? Da li si muško ili si nada? E, ovo nije, ovo je baš bolelo. Pa... Da kažemo da... ćeš ja da kažem? Ajde. Pa Nada je poznata po tome da neguje svoj stil koji se nekima dopada, nekima se ne dopada. Postoji treća grupa ljudi koja ne razume to. Tako je. Ali Nada je živa legenda. Jeste, ona je meni presimpatična. Ja obožam njene intervjue da slušam. Pratim svaku emisiju u kojoj ona gostuje. Mnogo mi je pozitivna, ali ovo je... Ovo nije tvoja šoljica. Ne. Zašto se meni jedino ovdje ne dopada? Šta? Zlatno ovo na glavi, a ovdje na grudima je kao srebrna zvezda. Meni zlato i srebro... Jeste, da, tu je malo preterala, da. Inače sve drugo. Inače sve. Da vidimo sljedeću kombinaciju, bolje. Nadežda Biljić i njen suprug Toma. Suprug, menadžer, producent, sve. I stilista. E, to ne znam. Ove čizme u kombinaciji s ovim kompletom nikako. Neka lepa damska sandala, da. Ja lično ne volim kombinaciju crnog i brown, ne ovog, ne ove brown boje. Sa crnim, ali s obzirom da i na kompletu, da je sam komplet crno-brown, aj kao crna obuća i može da prođe, ali neka sandala, salonka u stvari. Kaput nikako, frizura mi se njena nikada ne dopada. Na njemu mi se dopada džins. Dobro, on je privatno došao, ona tu je gostovala, on je došao kao podrška. Ne, džins mi je ovaj odličan, njegov, sviđaju mi se cipele. Videla sam ih onako u krupnom planu, dobre su. Ne znam šta će moj kačket, iskreno. Hlad, zima. On mi je okej. E, ajde sad. Ne, peta. Rada Manojlović. Posjetila sam njen Instagram profil pre neki dan, moram ti reći. Šta si tamo videla? Par fotografija, odnosno slika, super izgleda. I vidim da ima jako dobrog stilistu, dobar odabir stiliste. Ima, u posljednje vrijeme se oblači okej, ide ka boljem, ali mislim da je ovo ono pre tog stiliste. Aha, stil koji ti se ne dopada, tako je ono pitanje. Ja razumem ideju, zamisao kako ova haljina treba da izgleda, ali nije to baš tako dobro realizovano. Ove haljine su onako mač sa dve oštrice. Mogu da izgledaju jeftino i bez veze, a mogu da izgledaju stvarno odlično i skupo. A mogu da izgledaju i okej, ovo sam uvijek. Ne mogu da izgledaju. Meni nema sredine sa ovim haljinama ovog tipa. Fale fišbajni, fali mnogo više tih cirkona i svega da bi to dobilo na samoj skupoći, da bi haljina bila onako kako u stvari treba da izgleda. Ovo mi ovako izgleda i mlitavo i to ti ono kao kad poručiš sa AliExpressa pa imaš sliku pa proizvodi ono drugo što dobiješ. Dakle. Znači ne sviđa ti se? Ne sviđa mi se. Imala i gorih trenutaka, ali ne dopada mi se ni ovo. Lepo je iskombinovala obuću sa haljinom, to mi se dopada. Dobro je. Dobro, gotovo. Ajde proglasimo ono što nam je lakše, pobednik. Pobednik Katarina. Katarina Živković. Promašaj. Promašaj. Pa ja znam da ti misliš da ću ja reći Nada, ali neću. Ne, ja to nikad ne bih mislila. Nego Nadežda. Nadežda? Nadežda. Šta da radi? Može tu mnogo bolje. Može, dobro, mlada je. Tako je.
Mi ne možemo bolje. Jeste da me ti nisi obukla za ovo, jeste ali da mi, isto onaj kolega koji je tebi dao kompliment i meni rekao da izgledam kao da idem iz kafane, da se pa da, napio, danas nema smo veze, se baš onako... da se mi volimo i da širimo tu ljubav. Nadam se da vam ovu vrstu ljubavi mi ne šaljemo u program, tako dakle, do vaših domova, mi nastavimo dalje sa emisijom. Idemo da popričamo s kolegom. A Maša Kostić bila je jako vredna i ove nedelje i u svom sjajnom Mašinom izazovu. Gledate koga i šta naterala, zanimljiva je priča. Zdravo svima i dobrodošli u Mašin izazov. Februar je definitivno mesec ljubavi i baš zbog toga danas razgovaramo sa pevačem Ljubom Perućicom i njegovom lepšom polovinom Katarinom Kolozeus. Vidjet ćemo koliko se dobro u stvari oni poznaju, ali i kako će se snaći Katarina u ulozi novinara, a naravno intervjuisat će svog supruga Ljubu Perućicu. Katarina, Ljubo, prvo hvala vam što ste došli u Mašin izazove. Jeste znali kada ste se upoznali, kad je sve to bilo da je to to? Da li ste tad osjetili... U početku nismo znali. Iskreno i da budemo, nismo, ali se brzo se poklopilo. Zasmejavao me. I prvi put u životu mi je neko napravio da jedem nešto. Bio je baš dobar. Tako da sam bila kao fazonu, možda je on stvarno za mene, možda je on baš divan. I na kraju se pokazao, imate sada i porodicu, tako da definitivno je to to. Ali, da bismo mi proverili koliko je to, ja mislim da je vrijeme da uradimo jedan mali kviz, to jest vas dvoje da uradite mali kviz. Ja ću vam postaviti nekoliko pitanja da vidimo koliko se zapravo vas dvoje dobro poznajete. Ko je napravio prvi korak u vašem upoznavanju? Ja! Ja sam pogrešio! Ja sam! Dobro. Ko se više budi u toku noći zbog bebe? Ko bolje kuva? Ko je tvrdoglavi u vašem odnosu? I za kraj, ko se više obraduje poklonima? Sjajno ste se snašli, boga mi. Jeste da je prvo pitanje bilo onako, mislim, to je prosto bio lapsus. Ja ali sam pogrešio, sam se brzo ispravio. Samo još jedna stvar je ostala. Dobro. Što si se ti bavila, Katarina, novinarstvo. Sada ti gledaš na Ljubu Perućicu kao pevača Ljubu Perućicu koja je solo, koja nema porodicu i sad si ti došla ovdje da ga intervjuišeš. Imaš dva pitanja koje moraš da mu postaviš Ljubu, znači ona nije, to je novinarka, kurira. Nije lak zadatak da ti kažem. Tako da pustit ću vas, vidim koje će biti ta dva pitanja da vidimo kako biste se snašli u ovom. Može? Može. Da li misliš da bi bolje prošao u karijeri, da nisi upoznao mene, svoju ženu, da si ostao single i da su devojče si dalje nastavile trče za tobom, da se nisi ugojio. Taj deo ženske publike koji sam možda u nekom momentu su bile zaljubljene u mene, sad verovatno su odustale. Zbog ali... žene ili kilaže? Pa i zbog jednog i zbog drugog. Ali u svakom slučaju ne bih ništa menjao. Da li se kaješ zbog neke pesme koju si odbio, a postala je veliki hit? Kajem se zbog jedne pesme koju jako volim i koju sam kasnije, pošto nisam snimio tada, ali je snimio Aco Pejević, a ja sam kasnije snimio cover, eto, za svoju dušu. A to je pesma Ne pitaj, ništa ne pitaj. Moram ti čestitam, koleginice. Hvala. Svaka čast. Dobro, ti si na ovo navikao. Jesam. Znaš, ti si na ovo navikao, tako da ovaj, verujem da ti nije problem, ali opet, mislim da ti je ovo poseban intervju. Svi koji si davao, mislim da je ovo baš drugačiji. Šta težak kažeš? Je poslije odgovoriti nekome ko te zna vrlo dobro. A da li bi se ikada vratila ponovo u ovaj posao? Bi, ali ne po ceo dan. Da. I za kraj moram da vas pitam, koga biste vi od znači, parova sa muzičke scene izazvali na ovakav izazov? Šta mislite, ko bi se dobro snašao u ovome? Pa meni prvo padaju dva para na pamet odmah, to su Dinča i Jelena, tako je. To je jedan par i drugi par su Petar i Ivana. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala vam što ste se zabavili. Nadam se da ste se zabavili. Da je vam je bilo zanimljivo. Nadam se da se vidimo uskoro i na novim projektima i svemu što nam slijedi. Tako da hvala vam ljudi puno i vidimo se neki sljedeći put. Hvala tebi. Drugari, stigli smo do kraja ovog nedeljnog druženja. Meni je vreme sa vama proletalo. Nadam se da ste uživali. Da. Bilo lepo. Husi, ti nastavljaš dalje sa promocijom filma, to ide, obilazi se gradovi, mesta, države. Pa da, lepo to sve ide. Mm-hmm. Super. Ksenija, bit će i novih pesama, hvala Bogu. Biće. I kad se budu desile, dolaziš u Puls, u Divan, gde god. A Barbara, čekamo nastavak albuma.
Pa onda i to zdravlje Bože promoviš. Onda možeš za mesec dana, za dva meseca opet da nas imaš isto. Pa spor. Isti paket sa novim pesmom. Ja bi došla s njima ponovo. E, onda ti to završeno. Eto. Hvala vam puno. Hvala tebi. Hvala i tebi. I mi smo, hvala. Jo, pohvalila me Barbara. A hvala i vama što ste nas gledali. Nadam se da ste uživali, da vam je bilo lepo i vidimo se ponovo za nedelju dana. Ostanite uz naš program. Prijatno!